vidimo kakav je pogled na titel Satis. Da. To s nami je Lenko Krišan koji nam, kako smo i obećali pred kraj jutarnjeg programa, donosi lepu sliku sa reke. Milenko, danas je očigledno dan za uživanje za našu dežurnu ekipu. Može i tako da se kaže, ali eto, pre svega se trudimo da donesemo što je više moguće korisnih informacija i da naše gledaoce upoznamo sa lepotama Titela, titelske prirode i ovog zaista divnog okruženja. Neće biti veslanja, veslaćemo motorom koji ima 20 konja, tako da biće poprilično lepo, vidjet ćete to pred kraj kako i izgleda. Ali da ne dužim puno, ono što smo, kako smo i završili u muzeju, sada nastavljamo priču ovde baš upravo na terenu i pokušavamo da vam dočaramo šta možete da vidite ako se uputite u prirodu ili imate mogućnost da se provozate nekim plovilom Tisom. Mi smo u ovom delu gde je Tisa možda i najšira, jel tako? Moja sagovornica u ovom uključenju, Branka Nestorović. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala i vama što govorite za naš jutarnji program, kao i vaš kolega u prethodnom uključenju. Šta je ono što mi sad možemo da vidimo ovde kada smo na terenu? Pa evo nas na Tisi, u Titelu, u samom srcu Vojvodine. Tisa je način života. Tisa je inspiracija za sve koji žive pored nje i oduvek je bila presudna za biranje mesta za život, kao komunikacije, kao izvor hrane. Kod nas u Titel dolaze oni koji vole prirodu, koji vole vodu, pecanje, plivanje. Imamo uređeno kupalište koje je u sezoni vrlo posećeno. Iza nas se nalazi Titelski breg, njegovi odseci koji stotinama hiljada godina, slobodno možemo reći, stražare nad Tisom. Inače, u statusu specijalnog rezervata prirode, dom za brojne zaštićene biljne i životinske vrste, a u ovom delu posebno za ptice. U odsecima Titelskog brega gnezde se laste, bregunice i pčelarice koje same kopaju rupe u lesu i tu polažu jaja. To je nešto što smo mogli da vidimo, prikaz kako će biti kada se završi muzej, ali tako? Da, baš to radimo u našem informativno-vizitorskom centru, dioramski prikaz lesnog odseka. Za naše posetioce, pošto se Titelski breg ne može obići u jednom danu u potpunosti, neki delovi kao ovi su nepristupačni, odnosno mogu se videti samo sa vode, tako da je to ideja u holu naše ustanove. Mi sad čujemo ovde, naši gledalci, nažalost, ne, mi čujemo jednog fazana ovde, koji se čuju u pozadini, jedan petojec išao malo do Tise da se napoji vodom, da li ćemo uspjeti da ga snimimo, vidjet ćemo, ipak je to divljač, pa možda nas primeti i odleti. Bilo bi interesantno, šta je još i ono, šta je to što mogu još ljudi da vide pored, evo, kao što smo rekli, evo sad, recimo, jedan fazan se čuje, pa evo vidimo i riba se bacila, tako da, jedna lepa priroda. Jeste, bogat biljni životinski svet, interesantne su posetiocima, onim koji imaju posebne interesovanja ptice, mi imamo izgrađeno hranilište za ptice grabljivice sa objektom za posmatranje, tako da oni koji vole fotografiju i vole ptice dolaze u zimskoj sezoni hranjenja. Zvezda je svake godine orao belorepan, tako da nam je vrlo posećeno to hranilište. Inače, turističke grupe obavezno posete naš vidikovac Kalvarija. Puno polažemo snaga da ga održavamo urednim i da bude dostupan i interesantan našim posetiocima, koji sami kažu da je najlepši u Bačkoj, ako ne i šire. Videli smo dosta ribolovaca ovde. Pa da, Titel je interesantan za ribolovce, ne samo meštane, već i iz šire okoline dolaze pecaroši. A vidimo i da se baca riba ovde pored nas. Da. Tako da, svega ima ovde i može i da se uživa i u prirodi i u sportskom ribolovu, u pogledu ono što je najvažnije, da se odmori i oči i duša, što se kaže. A možete i da se kupate, poštovani gledalci, ako mislite da možda ove temperature su možda poremetile temperaturu vode, varate se. Evo, Branko, voda je topla i odlična za kupanje, iako je septembar, kupalište i dalje posećeno, pogotovo vikendom.
Kupalište je posvećeno, a ono je tamo, je tako, u onom pravcu. Da, kupalište nam je baš u titelu. To je nizvodno, je li tako? Jeste, nizvodno, da. Možemo sad da krenemo i nizvodno, evo da naši gledalci upoznamo i sa našim vozačem za ovo jutro. Hvala vama što nas ovako lepo vozite kroz Tisu, evo, i da se predstavite našim gledalcima i da kažete šta je ono interesantno što možemo vidjeti sada kada krenemo nizvodno. Pa ja sam čuvar prirode u specijalnom rezervatu prirode Titelski breg Dejan. Interesantno je sve otprilike. Priroda je fenomenalna, ptice, životinje, biljke, ko voli, botaničari. Znači... Ono što je interesantno, izvinite što vas prekinem, što smo videli, a da kažemo našim gledalcima, jeste ono što je radila Marija Terezija u svoje vreme kako bi zaštitila Tisu, odnosno kako bi zaštitila naselje. Šta je to što moguće da oni koji imaju plovila ne znaju, a da im skrenemo pažnju i da ih podsjetimo na istorijski podatak? Pa, kompletni nasipi su rađeni u to vreme, a i zaštita u vidu nasipanja kamena da zaštiti naše ostrvo i samo naselje od spiranja vode, pošto je tu breg isto i voda bi spirala breg isto, tako da to je neka zaštita, obala utvrda, da kažemo, koja štiti samo naselje i breg. U jednom delu Tise je ispod površine vode kamena, tako? Ispod površine vode, jedno vidi se, tamo može kamera da zoomira, ako može da dobaci, Kad još više opadne nivo vode, onda skroz se pokaže taj kamen. A kapetani koji vozi, koji ne poznaju teren, često dolazi da se nasukaju sa jahtama i čamcima, tako da moraju da obrate pažnju na znakove na plovnom putu. Obratite pažnju na znakove na plovnom putu, obratite pažnju na prirodu. A sada obratite pažnju i na to kako veslamo sa ovih 20 konja, tako da možemo malo i da damo gasa pa da uživaju naši gledalci, da vide, pošto je ona spomenula veslanje, evo da vidite, poštovani gledalci, kako izgleda veslanje sa 20 konja u najširem delu Tise. Toliko od nas za ovo jutro, uživajte malo ovim kadrovima Tise i lepe vožnje sa ovih 20 konja, tako? Da. Kadrovima, mogu misliti kako je tek Milenko ovog jutra. Da, bilo je i radno i uživanje našoj dežurnoj ekipi i hvala na svim ovim uključenjima. Zaista ste nas onako naveli da razmislimo o Tisi kao destinaciji, možda već za vikend. Jeste.